Y eso estaba a una escoba de todo. Es una bruja, ni una bruja, ¿eh? Amor, escucha esta noche. Ya, bueno, esto está. Боже, друг, друга особа. Да, коязала сам бирам, стрелила се на оружие. Не си не чуя на памет да шишаш, да те брзо. Skratila se. Kad ustaješ ti na to? Ja sam rekla Stanislavu da me ne dirate, druže, juče me razvalio s treningom, malo mi vole me ove pitine od betona. Da me ne dira večeras. Hoćeš da da faktor čoveka? Da ću mu ovaj, doći će on sad ovde. Budit ću ga da se šiša. Rekla sam mu da spava, da ga budim. A rekao je da bi se ubio kad se ne bio šišao. Maja, ti ne znaš koliko, ja tu je reći picajz, od njega nisam vidjela što se tiče tih stvari. Ja sam prvo čovjek pegu za kosu, ja kao žena i nisam prvo. Možda veruješ ti? Ja nisam mogla verom, brate, prvo čovjek. Ali imaš šta je fora? Njemu je kosa kao slama. I onda njemu kosa pada, onda on peglom ispravi ovakvu kosu, pa ima jedan preparat, drugi preparat. Da ga braniš, znači. Brani ga, nego slušaj, on peglom ispravi kosu. Ti bi novo muškarit prstavio. Ne, pa slušajmo, on ima tri preparata posle ispravljena kosa. Vidjela sam sve na uvedniki prav. Ništa me ne vidi. Ko mlada druži. Stroši. On se gleda ogledalo više nego ja. Šta ti, on se čovjek brije svaki drugi dan. Svaki. Ima čora i sve, kažem, si to lud, brate mi, koga briješ? Ja volim, kažem, to da budi tako glavno. Ja kažem, pa ja, brate, imam ježa, podnikamo prase, brate, nekad me mrzi, a ti... Mislim, ne gledam ga, nego znam, kad se kupam posto treninga, ja mu kažem, šta radiš, brate, znaš, čekam ga da jedem. Nemo, ja sad ga ne jedem iz živu silu, ja sad jedem, pa ti jedem. Spremila sam pleh i sad ovoliko musake. I on, odsečem sebi ovako. On je pojao cijel pleh. Kaže, nikad bolje ovo nisam jeo, pa šta jedeš napolje, lepe te jedem. Nije znaš šta je musaka, nikad nije jeo musaku, kažem, ti mene zajebavaš, musaku nisi jeo. Ali mi spasio, ajde, ali mi spasio psihu, brate, dugujem mu mnogo, brate, spasio me je... Al tvrdi paza, napolju ko si jeo. Pa, brate, pa napolju majo, ko ti se ne bi javio. Samo što je tebe napad i to neće zanimati. Jedna poruka, druga poruka. Zamisli, padiš telefon i stigne ti poruka od jedne osobe. Jesi ludačo, pratio sam te, caje moj, brate moj, ti kreneš ono tvoje, brate, kad se vidimo. Jedan izlazak, after Maje, nema tri dana, ćao zdravo. Dobro, jesi ti normalno. Boravila bi na Takija, a ne na Stanislavu, brate. Bože, se bezobrazno. Kaj se zajebao, mene smiješa, da kažeš. E, samo tako misliš, naravno. Majke, ti se umeš u moj zanjeti? Da. Ti si se, tebi se on sviđa, istripovala si se radi njego sujeta, što je normalno. Jer si takva. I sad se ti to malo tripuješ, malo te radi ovdje prosto. Što me ne pohvališ kako se lepo ponošaš? Lepo se ponošaš, rekla sam. Kako si na početku, sad si top. Nemam zamerku, rekla bi ti ja. Osim što ideš po kući i komentarišaš sa svima. Više ne. Ne, slučajno, pogotovo svojima što bi se ne jedan pala pucala s njim, si normalno. I kako sad to da shvatim? Šta sad? Kako da shvatiš? Da. Da shvatiš da može samo to vreme da ti pokaže, u krajnom slučaju ništa ne gubiš, osim da budeš lažno dostojanstvena. Na silu budi dostojanstvena, pravi se da si normalna. Dobro. I ne može da bude loše, jedno i drugo dobijaš, ako ti se vrati dobijaš, ako ti se ne vrati opet si ispala, zavarala ljude da možeš da budeš normalna. Razumaš? Kad svi varaju što ne bi ti, vrate moj. Ali nije, vidim,
Hvala sam se ja pribrala, ne znam kako, na koju foru. Ja sam zato, pribrala sam se zato što je ostalo 24-5 dana do kraja i zato što znaš da će da ide budva, ludilo mozga, ovo ono, napolju prva tri će već da se jave, znaš koja, znam i ja. Što si bez obraza? To što je to normalno, pa ja da čekam da se kopam telefona, druže, da... Još sam na glavu, što da radiš? Ceo život sam mislila da mi se sviđaju crnke. A onda sam imala dve plavuše i kada sada stavim na vagu, sve su te plavuše bile bolje od tih crnih. Dobro, ali to nemam pravila. Šta ti se ovako... Ima, moraš da budeš luda ako si plavuša. Moraš da imaš nešto. Daj blanši, to sve. Mnogo više trpe nego crnih. Majke mi, od kad sam plavuša razumem. Da je istina. E, od kad sam plavuša, stvarno i razumem, majke mi. Nije lako biti plavu. Znaš, mislim da zapalim jednu, rašim se od... Ima dobro da se hajde, kad bude dobio faktor. A? Ne znam se sad. Kažem, ima dobro da se hajde, kad bude dobio faktor. Da. Možda ne prihvati. Pa kakav je i to je moguće. A ne, ti to na foru. Grota ti da lepo korak, druže. Ovo je u... Kaže, postala frizer. Da. Smetičan. Da, da, da. Ovo je u, ovaj, kako ti kažem, od srca, za zdravlje, brineš za njegovo zdravlje. Šta kažeš, Vanja? Posle kad se izmaže, je dobro i... onda mu kažeš ti je. Ne znam, misli koliko je Maja kvarna. Ona je njemu zakazala kod Milivojevića operaciju nosa, pošto dečko je slomio, ne može da diše, razumeš, ima devijaciju, sve. Kaže ona, ko kaže da će da operiše nos, sad ću ja da zovem Milivojevića da ga opoja. Mi smo kako ona kvarna, jel? Ujost. Ne zajebala, čovjek dolazi odmah u Beogradu. On nije da će mi da je Milivojevića. Mi ne bude video. Ne zajebala. Aha. Vidjet ćemo kako budem raspoložena tog dana. Znaš što me nervira, Vanja? Ja sam ispala malo bez okusa. Malo, dobro. Ne, malo odrukala ga, namestila ga. Nemoj tako da me nisam. Dobro, ok, ajde. Ja, ovo, laga ćemo kad ti budem nešto. Što je ti ona par diva seksualnost u toaletu, a onda kad sam ja... Ovo što si se jako to gada. Ja, ovo, da si izmijenim. Samo to. Samo da si... Ja ti žao, je. A samo da se pričaš mladu. Možda, evo špice. I to je to. Nego ona navikla da ima momke koje trpe ta ludila i te stvari da ih se vraćaju. To sam joj rekla pre tri nedelje. I onda kada neko, razumeš, jer on meni kaže da, na primjer, šta, pošto je planirao da ide u Zagreb, kaže šta da je sela sa mnom, s mojim društvom, i lupam da si tako otišla, vratila se za BG ili u zadrugu i odrukaš i popije neko robiju. Šta pričaš ti? Znaš koliko puta mi se desilo da sam došla